Da, ja koji sedim tu vidim tebe skroz. Pa dobro. Pa, zatvorit ću vrat. Mali je totalno. Vidio pa se poređali. Kao, čekamo projekciju filmu. Vidio ovaj pudar, boju. Kakav je? Dobar. To je Gerlin onaj od Valzak što mi je ostavila. A znaš kad sam ga pre još odabran ima mazdala na početku veze. U decembru što smo bili. I da mi se skidao, ali tad mi je lice bilo mnogo gore jer tad nisam dobila. Smušala si mnogo u faciju već. No. Ovde mi se sve skidalo s obraza. I kad si me ti pre onako ljubi sve. I skroz pakao. Ne znam šta da jedem, posle moram da pojedem. Ali ne sam sarmu, to mi je preteško. Znači, malo prije sam jela smoki jogurt. Gledaj, ja sam popila, to je za zustavnje, ja sam išla. Tri puta već, četiri od jutru sam. A nisam ništa jela osim... Ja sam tačno izvalio da me juče stomak volao ta brka, to je, znači, ne znam mene što danas. Užas. Mnogo su bolje od sve. Ne izgore samo tek tako. Kako će da plati za sve i da zapamti sve? Šta se meni deša? E, pitaj Snežu, jel jela Sneža? Da, i non stop janjuše. Pitanje gladne. I dolazi non stop i kad važi janjuše, kao, znaš, mi smo ljubomorni što, idu, bolestan mali. Bolestan. To. E, pitaj posle Vanju, pošto ti možeš da pričaš s njom. Da li treba patikica, privezak za bubi? Bubicu, da li bi mi dala? E, hvala. Da, ja sam u šoku malo. A šta mi je slice? Nešto, super. Za moj život. Vidi, ovo mi dalje, vidi koliko ovo iskače. Ja. Nemoj previše da smršaš veći. Ali ja neću, ako ću samo se zategnem, ja meni samo znam, da se zategnem. Znam, ali sad opet ako smršaš onako užasno. Ali neću, ja hoću se zategnem, neću smršati. Znam, moramo da jedemo i ja, brate, mnogo mršavim, ne želim da budem mršavim. Ali Nenade, meni se sve zgadilo. Jaja, ajde, i ne. Aj, meni ista hrana, tuna, isto jedem. Tuna ne mogu, ajde Meksikana kad bude. Ali sve mi je fuj, i čvarci, čaj, ne jedemo dva meseca, mislim. Znam, a šta da